Nino! Stani ovde! Izlazi od auta. Daj papir. Daj papir! Nemam ni. Ja ne. A ti bre! Daj pare, 100 evra. 150. 130. 160. A ti bre! Odmi sve moje pare! Daj mi tvoju. Jebem ti sve, ja sam policaj. Ne možeš da biješ policaj. Ti si ubije. Ti si prijan. Zato si veliki čako. Ajde. Ja idem u moj kolo, u džibetiju. Sad 1, 2, 3. Ja idem u moj kolo. Ja uzmem svoje kolo, bacim ga od. Ja sam radio dobro.